Evo nas ponovo u studiju, dragi gledalci, a sad je vreme i za našeg današnjeg gosta, moju veliku čast. Kako da ga predstavim? Muzičar, pevač, kažu, jedan od najboljih glasova, rock glasova u Srbiji, kolega, glumac, pa sad i mentor, profesurom se bavi, od skoro i profesurom se bavi, moj dragi gost, Đorđe David, dobar dan, dobro mi došao. Bolje te našao, samo još da kažem ljudima, privatno se zovemo Kume. Yes. Gde si Kume zbog yes. predstave u kojoj zajedno igramo, predstave Sex Bomb. Ali, gledalci, znate, Kum nije dugme. Tako je. Ponedeljak, danas, evo, u celoj emisiji pričamo o nekim neverovatnim činjenicama koje se dešavaju ponedeljkom. Kako se ti osjećaš ponedeljkom? Pa ja se ponedeljkom osjećam ushićeno zato što sam ja čovek koji je workaholic, što bi se reklo. Ja ne volim subota i nedelje, jer tada ništa ne radi. Ja bih bio najsretniji na svetu kad bi se radilo 7 dana u nedelji, kad ne bi postojala pauza, tako da me ponedeljak raduje, ljudi se vraćaju na svoja radna mesta, pa može da se krene u mašinu. Ti ne patiš od te ponedeljačke tuge? Ne, ja patim od ponedeljačke radosti, zato što volim kad krene da se zalaufava ponovo. Meni je prvi radni dan, svaki prvi novi radni dan u nedelji mi je početak neke nove priče, nove šanse. Sad, o bendu tvom i o glumiću ćemo malo kasnije. Za početak, ono što jeste najaktuelnija stvar, to je učešće tvoje u velikom TV šovu. Da. Kao mentor. Kako se to desilo i ono što je, ajde, zanimljivo našim gledalcima, kako si se uopšte ti odlučio kao roker da prihvatiš tu ponudu da učestvuješ u tom šovu, iako je u pitanju, ajde da kažemo, i neka druga vrsta muzike? Ne znam koliko imamo vremena, ali pokušat ću da budem što je moguće kraći. Rokeri su ušli u određenu vrstu autizma, da ne kažem loše hibernacije, bojkotujući medije i bojkotujući neko postojeće stanje u kulturi, sve ono što kao na medijima kroz ove reality programe možemo da vidimo. Mislim da je to pogibeljno, jer ja imam jednu vrstu mišljenja potpuno drugojačijeg, a to je da ukoliko te Bog prstom pipno po čelu i ukoliko ti je dao talenat, nemaš pravo da budeš sebičan, već moraš da radiš za ono što se zove nacija, za ono što se zovu mladi ljudi kojima ipak treba pokazati to neko svetlo koje postoji. Najbolja varijanta za to mi je, kroz moju nekakvu prizmu posmatranja, upravo ponuda koja je došla od strane Grand produkcije, da se čuje neki drugačiji način razmišljanja, drugačiji način sagledavanja ljudi za koje se smatra da su talentovani ili netalentovani, promenjen sistem takmičenja, i već se otprilike negde vidi da ljudi onog trenutka kad su čuli da sam ušao u taj žiri imaju potpuno drugačije pesme u odnosu, recimo, na prošlu godinu u ovom prvom krugu koju odabiru da bi se predstavili. Šta znači biti mentor u ovoj priči? To znači da svako od nas uzima po određen broj ljudi za koje se odluči ili koji se odluče za njega. Pre početka drugog kruga mi ćemo imati otprilike, kao u glumi, na primjer, sa svojom klasom, jel tako, kao profesori, da radimo nekih mjesec i po do 2 dana, i posle toga se klasa protiv klase suprotstavlja jedna drugoj, ide tim protiv tima, mentor protiv mentora, da vidimo čijih će ljudi najviše da se primi u tu nekakvu priču i koji će mentor imati najveći broj učesnika u tom nekakvom trećem krugu, petom finalu. A sad, da li osjećaš neku vrstu odgovornosti prema tim ljudima? Znači, ti ih biraš, ti si taj prst sudbine koji je možda njih odabrao, vaš, i onda kasnije kad krenu oni eliminacioni delovi, kad oni budu, da li osjećaš neku odgovornost da možda neko od njih neće proći dalje? Naravno da da, i to su sad već jezive stvari za koje se spremam. Ova ekipa koju sam zatekao unutra, ovi članovi žirija, to su prekaljeni vukovi koji tekako dobro taj sistem poznaju. Oni su već uformili neke svoje timove, šta god sad to značilo. Moj tim sam ja.
lično ću raditi sa svakim od tih ljudi za koje sam se odlučili, koji su se odlučili za mene. Imam ih iz Slovenije, iz Makedonije, iz Crne Gore, iz Srbije. Nisam siguran da li imam iz Hrvatske, mislim da imam iz Hrvatske jednog kandidata. Tako da mislim da je to i privilegija, zato što ću u ovim nekakvim godinama, ja ih ne krijem, 54 ću uzeti 5. novembra, to će biti jedna vrsta osveženja i mislim da će to biti ono interakcija gdje će obe strane dobijati vrlo korisne informacije. Ja od njih, kao nekih mladih ljudi, kako oni u ovom trenutku razmišljaju, a od mene će dobiti nesebičnu podršku, vrlo ću strog biti naravno za njihovo dobro, jer kažem, što veći broj mojih učenika, da tako kažem, bude odlazilo dalje, ja ću biti uspešniji i onda će ta neka priča koju ja zastupam, a to je rock'n'roll priča, zapravo dobijati na težini. To je nekakva moja krajnja ideja. Ja sam zahvalan ovoj Grand produkciji Popoviću koji su mi tu šansu dali. U početku sam bio u ozbiljnoj frci, nisam se snalazio baš najbolje. Moram da ti kažem da sam imao ozbiljnu tremu, nije ni malo lako. Treba sedeti i koncentrisano slušati 20 ili 25 kandidata, svako peva po dve pesme. Naravno, uvođenje panik tastera je nama olakšalo stvar. Panik taster je kad se svi članovi žirija slože da neko već posle prve strofe ili refrena ne valja. Pritiskamo, šaljamo ga kući. Ali je to uozbiljilo stvar kad su kandidati u pitanju. Maksimalno su koncentrisani i zaista u datom trenutku daju svojih 120%. Sad da se vratimo i na tvoj band, Death Soul, vi nastupate. Kako su oni prihvatili na to? Kako oni gledaju na to što si u žiriju? Ja sam imao par nekih svojih najbližih sa kojima sam kontaktirao kada sam presecao tu neku priču da li da ili ne. U stvari, ja sam odmah u startu odlučio da ću da idem. Ali ipak sam bend morao da pitam zato što nisam sam, jel tako? Tu je još troje ljudi sa mnom. Na moju radost, sva trojica su rekli da apsolutno imaju jako dobro mišljenje o celoj toj priči, da imam maksimalnu njihovu podršku i da treba da uđem, da se izborim za tu nekakvu drugu boju koju ću profurati kroz taj show. Naravno, postoje ovi nevidljivi koji pričaju da sam prodao rock'n'roll, da sam ne znam ovo, da sam ne znam ono i tako dalje, ali svako ima pravo naravno na svoje mišljenje. Ja uvažavam svačije mišljenje. Naravno, na prostote nikad nisam ni reagovao, niti sam to negde bezecovao u svom životu, ali uzburkala mi se priča u životu poprilično. Ponovo sam, kao recimo u ono vreme kada sam ušao u generaciju 5, u žiži interesovanja kad su mediji u pitanju i pisani, i elektronski, to se dosta odražava i na posao. Da li imate sad povećan broj nastupa, tražnje u stvari za bendom? Tako je, zovu ljudi i bez obzira na sve to, naravno imam dovoljno godina da se ne zanosim tim nekakvim medijskim momentima. Ono što je moja crkva u ovom trenutku je album koji privodim u kraju. Šta se dešava sa tom pričom? To se lagano privodi kraju i ja mislim da ćemo mi negde do kraja februara, ukoliko sad po svim ovim nekakvim datumima kako smo ih postavili, stvari budu išle u redu, što podrazumeva isplata novca od strane sponzora, studio da u tom terminu bude slobodan, da se niko ne razboli, ne daj Bože i tako dalje. To bi trebalo negde krajem februara već da završimo i promociju možda čak napravimo i za Dane Beograda u aprilu mesecu jednim velikim koncertom negde na otvorenom, na nekakvoj sceni beogradskoj. Da li će to biti Slavija ili će biti Kalemegdan, vidjet ćemo, kažem, ukoliko sve bude išlo kako treba. Pesme su tu, masa stvari je odrađena. Ono na što sad treba da se obrati pažnju je pevanje, sviranje gitare, postprodukcija,
određivanje prema tome koji će se spot prvo uraditi, odnosno za koju ćemo se prvo pesmu odlučiti i tako dalje. To su slatke muke koje nam sada slede. Ono što se juri sada, naravno, kao i svi muzičari, kao i svi mi koji se bavimo scenom na kraju krajeva, svi gledamo, ako smo glumci ili novogodišnje predstave, ako smo muzičari, da se uradi 31. da se uradi pravoslavna nova godina, eto, to je to. A koji su planovi sad? Imate neke svirke? Ali dogovoreno već? Za sada, posle koncerta koji smo imali u subotu u Temišvaru na Trgu Pobede, što je onako jedno posebno iskustvo, to je onaj trg odakle je krenula ona velika revolucija protiv Elene i Nikolaja Čaušeskoa, što sam ja onako vrlo udobno gledao iz svoje fotelje na TV ekranu. Posle tog koncerta koji je bio fenomenalan, pred jedno 15.000 ljudi, a u okviru Međunarodnog festivala vina 18. po redu, dobili smo poziv da za dane pobede u decembru mesecu ponovimo koncert istom, u Temišvaru na istom tom trgu, što će biti podignuto na jedan drugačiji nivo. To je priča iza koje će stajati Rumunija kao država i naravno srpska dijaspora u fulu, ono, u najlepšem smislu te reči, a ono što kao koncerti treba da se desi bendu, to je Crna Gora, Makedonija, sa kojima sam trenutno u pregovorima. Oko nove godine još uvijek se ništa ne zna, postoji par nekih ponuda vrlo ozbiljnih, ali naravno dok se ne potpiše ugovor, ništa se ne računa za ozbiljno, tako je. I naravno kad ćemo predstavu da igramo. Da, za sam kraj, rekao, za sam kraj da vidimo na glumačkom polju šta se dešava. Ja se jako radujem kad igramo Sex Bomb, zato što smatram da smo ekipa koja, prvo svako od nas je osobenjak za sebe. Ja ne znam koja me kamera slika, to čovjek je inače izuzetno duhovit lik i toplo vam preporučujem da ga pogledate kako u predstavi Sex Bomb, tako i Drž ne daj, tako i u predstavi Od A do Da. Ja se tim putovanjima radujem i radujem se i Kristini i Mari i tebi, jedva čekam, mislim da je sada varijanta u novembru da ćemo imati neke 2-3 predstave. Nekakvih novih projekata i ponuda za sada nema. Ali ono što je aktuelno kod mene trenutno, spremam diplomski. Opa! Rešio sam da i to uradim, da ne budem najstariji diplomac. Najstariji diplomac da sam ja čuo je Berčak. Aha. Mislim da je on u 60. godini diplomirao, pokojni Gaga Nikolić u 55. Ja se truditi da pre tih godina stvar privedem kraju. I kad se očekuje diplomski za kraj? Ja mislim da ćemo to uraditi negde u aprilu, maju, mesecu sledeće godine. Ja kažem, opet pišem istoriju. Ja ću diplomirati kod profesorke Biljane Mašić. Nadam se, to mi je želja. Žena sa kojom sam zajedno bio na klasi i studirao glumu kod počivajućeg profesora Predraga Bajčića. Hvala ti na današnjem gostovanju. Ja bih sa Đorđem mogao do sutra. Napravit ćemo u stvari epizode. Jednom nedeljno ćeš dolaziti ovdje da pričamo o svemu. Hvala ti na današnjem gostovanju. Ništa, eto, dragi gledaoci, čuli ste, pa na proleće da Đorđe diplomira, da kucnemo u drvo. A sad idemo na kratku pauzu.